Super si, devojka. Ali. Ali, postoji uvijek ono ali. Da. Pa ali... Ali šta? Šta? Jednostavno... Stoji su tri točke. Ne može. Može, pa ne ja može, sam dva. Ali šta? Ošto onaj koji piše. Ali šta? Ti si knjiga koja nije napisana, ja sam pisac. Ali šta? Ali mogu da kažem da imaš par dobrih uvodnih stranica. Okay, i par ja loših. Na to mislila, nego super si ti devojka, ali šta? Ali si kao čovjek. Loš. Stvarno? Stvarno? Stvarno to misliš? Znaš, onako deca. Stvarno? Tako ti uvek pitaš. Jeli? Da. Super. Pa zato što si kretan, jedan mali. Svini velika. Teto, 31 godinica. Ja uopšte nisam teta. Uopšte. Ti nisi teta? Šta si ti? Ne pojma. Kako nemaš pojma, opiši sebe. Pa kako da, opiši sebe u par reči. U smislu kao kojoj, gde pripadam, kao kom dobu. Razumiješ? Dobu? To sam mislila, da. Da li kao... Šta, pripadaš Nemanjićima, ne razumem. Doba Nemanjića i to. Ne, mislila sam srednja doba. Pa imaš srednje... Treća doba i to. Razumeš? Stari vek, novi vek. Joj, ne, mislila sam kao u odrastanju, razumeš? Aaaa, gde tu spadaš? Pa ja s jedne strane sam baš ozbiljna, s druge strane ja sam ona. Šta znači to ono? Detinjasto i super mi je. Uopšte ne vidim nešto. Pa zato si na 31. Kapiraš? Kako to misliš? Pa preko 40. Da. Šta s tim? Si već ono stara garda. Dobro, i šta s tim? A ispod 20 si ono... klinja. Okej.